Dobar dan ljudi, ovdje Hero Serbia Games i The Serbia Gamer. Danas ćemo se zezati u The Creepers Craftu. Danas ćemo se boriti. Napisat ću mislim li, dođi vreme onda. Neću! Treba da se borimo s drugim likovima i da ih opeljušimo. Oh my daj! Dođi da te bijem, dođi da te fajtam, dođi, džezba. Vidio! Ja sam lud. Idem ja u našu bazu, vašem lidu. Ajde i ti da pokažemo ljudima bazu. Evo lika. Bez ničega. Provali. Idemo da bijemo. Dođi da ga sile. Rekao si... Koliko ima janti? Napiši ko. Smiri se, brate, ja imam do Ultimate Sword. Li se lomimo s 3 na 5 odbacivanja i 2 pljačkanja i 3 blagoslova 3-2. Kad je Adin crko s planine, ti samo prošao i uzmu mač. Jest. Moguće je tako? Nije pao s planine. Mi smo bili drugovi i ja sam namestio, nisam namestio, slučajno je umro, ja nisam prokopao blok ispod njega. Ko slučajno umro? Pa taj admin, slučajno je umro, nisam prokopao blok ispod njega. Čekaj, ko je umro? Admin, nisam prokopao blok ispod njega i uzeo The Ultimate Sword. Ne. Jadni, ko je jadni? Admin! Gluv jedan. Ljudi, on je gluv, jo! Nemojte me povrati. Evo, ljudi, ovo je moje životinje koju ubila izvesna osoba. Rip, Gaša, moj ocelot mačak. Od 9.8. do 9.16. 2014. Gaša je bio manjak. To je bilo 9. mjeseca. 8. I živo je samo 8 dana. Zbog nekoga. Rip Magarčina. Moj konj. Bio je magarac. Živo je 2 dana. Rip Vučko. Rip Vučko. Živeo isto 8 dana. I porodične... Koji bre brod? I koji grifon je? Cool, ja sam polio inkarnator konj. Čipame. Jednom davno došao sam sa prijateljem na ostrovo, onda smo napravili kuću koja je malecna, ali duboka, mnogo. Pa to je moj dnevnik. Ko ga nađe, postaće mrtav. Ko uzme taj dnevnik i pročita ga do kraja, pojavit će skeleton i svi će da ga pucaju. Ajde, idemo u Nether da tražimo portale koje su napušteni, da možemo da uđemo, nađemo drugi faction i napušti spad. Najbolje imati ličnog pomoćnika. Stvari glupo je, nemaš zdravlja ako imaš ličnog pomoćnika. Šta da nemaš? Nemaš zdravlja ako imaš ličnog pomoćnika. On to sve radi za tebe i ti nisi aktivan. Da, ispred mene. Ispred mene, nemoj ih kod Magarčine, groba. To ćeš ostaviti. Since I came out. Ćao! Da. Kako će razmeti sa vas?
Pa dođi ovdje i pukli. Na mene. Aaaa! Pa sam ga postavio. Moj... Aj opet, ajde kad Creeper pukne da mi iskočilo. O! Više Dimitrija. A prizove Creepera pa da skočimo. Ostavi moj mikrofon. To moje. Da, osim ga. Da. Skači! O, nisam uspeo. Brate! Sve je puklo. Ajde da se prizove još jednog. Neko od Magarčaninog groba. Okej. Ajde. Ponovo će ih po vodu. Dođi ovdje. Opla. Ajmo unutra da prizivamo. Pomeri se, da postavimo vodu. Sad se kad sam te ubio Creeperima. Pem. O! Umreš! A! Ti su buči. Ma daj. Sad je pukao. Super su za kompanje. I za smrt. Ma beži Ovdje ja dole, umro sam. Umro si, pa kakav ti javno nosiš? Teleportice, pošto si javno. Brzo! Evo klina. Pa da ja držim tu patet. Pa boli me uvo. Uzmi svoje... Prihvati, brzo. Brzo, uzmi, ja sam ti pokupio neke... Ajtene... Jel uzimaš? Brate, šta ti sve imaš kod sebe? Ti ponao kam kućicu skoro. Imaš sand kod sebe. Šta Da. će ti? Ne bojim. Ti drvo, jeva ti brod. I to je sve što si imao. I sad ću da postane malo Creepera i vodu. Udali me! Bio! Puček. Malo imaš ajtema viška. Ja sam u mraku, sam šalic. Dobro, pa šta? Hoćemo da raznesemo moju kuću? Ne. Zašto? Kolove. Šta je? Daj mi par Creeper egga. A jeli, da me razneš kuću? Ne, stvarno. Treba mi. Hoću svoju. Znam ti se da nećeš. Pa hoću brod da uništam. Daj, stvarno hoću brod. Ako budeš uništi moju kuću, ja ću tvoju. Pa to i hoću sad da uništim svoju. Čekaj, stvarno ćeš da uništi svoju kuću. Uzim prvo ajteme. Eće pući často. Ho, Što problem? Da ti pomognem. Pa ćeš onda ti meni pomoći oko moje kuće. Hoćeš? Lalalala. Evo pomoć, dolazi! I believe I can fly! Hvala ti. Jesi vidio koliko Creepera sam spavila? Ma kaj je te vode izašla iz vode ti mi postavio? Bem. Čikabuji! Nastradat ću. Daj mi gold apple-ove. Imao sam 20 gold apple-a. 20. To onda ispada ko da sam ja imao 5. Pa imao sam 20. Daj mi 20. Evo, brate, ako me ne udaviš. Moram prvo da izađem iz vode. Pametno. Ha, ja pa. Evo, drži 20. Idem ja da uništam svoju kuću. Sad, ovo će biti jako rizični poduhvat. Čekaj, ovdje prvi deo kuće. Ne, ti uništavi svoju. Ender žestovi. Je. Ma stvarno. Neće tući, ne brini. Nemoj kreti. Ko je pravno sa Creeperom? Što ne pukne? Ko je? Beži ti na svoju kuću, Branko. Ok, uništit ću tu kuću, idem da ti uništim. Svako raznosi svoju kuću. Ne, svako uništi međusobno.
Oh! Ajde, Creeper, izbaci me iz vode. Opa! Ode tvoja kuća. Nemoj dole su mi itemi, nemoj dole. Nisam, aj ne mogu ja da ti uništim sa mojim Creeperom u tvojete. Malo te gušno ovdje. Ajmo opet. Ajmo opet. Ovo je zanimljivo. Pazi! Pokri životinja. Čekaj da prokopam pot. Brat. O! Ispadeš! A šta se desilo s mojim kućom? Ha, isto je u bezdanu. Više ne postoji. Jeste. U totalu. Izašao sam. Idem da proverim moju slatku moju kuću. Dobro, nisi gornji deo skreši. Skroz. Brat. Doćeo sam često. Evo ga. Tak, ovo ćemo da izbacimo. Come hit my items. Kako si se popeo? Here, this is my house. Jesi radio parkour? Sad ćemo da se ostavimo svih itema. Brate, kako si se popeo? Ender perla. Aj, dođi. Evo, samo da uzmem sve iteme koji su mi potrebni i onda mogu da kažem bye bye moje kući. Da, definitivno možemo da kažemo bye bye. Čekaj, kako ćemo da uništimo sada kad nemamo creeper sad? Dmitrije, samo dođi dole. Evo dolazim. Da, možeš znak da staviš. Dođi dole, nešto... Brate, da damo li moj dnevnik? Šta će mi dnevnik? Pa da ga daš nekom plemenitom. Ja sam manijak. Nisam ja tu kogu. Da, Nisam ja tu. Ko će da ti? We have so much money. Čekaj pre! Alo? Tu ti nije teritorija. Ovdje jeste. F-Climb. Oh yeah. Žalim se. Zato što mi ne radi F5. Ne radi mi F5. Aha, brzo sam više da nećem birati. Ajde mi izdicuj više. Gušće se. Idemo da pravimo neku kuću. Idemo. Čekaj, moramo prodići da uzmemo. Ja ću da putujem kroz vodu sa konjem. Gdje uzmeš? Idem putovaću sa konjem. O, mogu ga mučim. Le, jedno ja smijem da mučim mog konja. Ajde puno jednu konja da ga ja. Čekaj, ući ću na pitak snage da jače mučim. Izvolite. Tvoj glas. Jači, ajde sad, ovo je jači. Oj, ovo je tako lepo gore. Ode ti helmet! Yes! Alo, idiote! Teleporti se. Zadrži mikrofon. Ček. Idiote, go... Evo nas! Teritoriju jer se selimo. Da, selimo se. A da jednostavno ti Istanbul Šveđan. Ne. A što? Istanbul. Što? Zato što će nam onda nastati sa teritoriju. A Infections istoriju prepavljamo.
sam spreman na sve. Ma da, vidi. Brate, koge? Ne znam ni ja šta se desilo. Šta vidi? Ti znaš da ja imam undertalike za uvijek. Što uvijek pomože. Uzmi napitak snage ako mi priđeš. Šta? Napitak snage držim ako mi priđeš blizu. Okej, čak ti priđem blizu. O, crknulo je. Brat, ja ti gušim. Evo. Imam... Dobio infection pošto smo sad jednaki. Nisam te ubio, ali nisam ja takav da bi te ubio. Ti nisi tako, da. Dobio infection, ali... Punching and the bira be sure to... Check tren. Napred, pomoći ti! Evo nas, ajmo ovdje gdje su kriperi pucali. Da, sve sam ih pobio. Odbi, Nemoj da si. odbi! Silazi dole! Policija! Silazi dole! Moj brat je stavio na bulju prdno. Pokrka i stani tamo. Uđi u... Woohoo! Tra-na-na-na-tra-na. Ižmo. Pošto ja i tebe ne vidim. A jebi te. Idemo. Tu je u vodi dole. Ugušit će se. Samo trebaš da ga daš. Wow, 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 jak je. Wow, brate! Nisam čim bije! O, ne! Ubiste me. Ako umreš, brate, će izgubiš Boga. Dolazim da ti pomognem. Aaaa! Aaaa! Šta sam pri tebe? Ako ću ne siri, srđi ću ja. Krenu da udarac pantalonicama. Beži! U statička te vraćanje, beži. Aj da, gađaj samo tu strelom, Branko. Nem strele. Ruku me opalio. Da, sad nam je definitivno kačeno. Dimitrije, ovo je vrijeme za boss fight. On ima ultimate sword i ja imam ultimate sword. Takže koristim boga vatre sada, ali ću ultimate sword da uzmem ako se dokopam ender chesta. A da, liko, stvari, ja prvo dođemo na tamo. Napitak snage. Idemo. Ima knockback, jak. Nećemo da dođe da izvedim iz ender chesta neki mač pa da ga maknem. Dođi da ti baraka bije. O! Pokušaj da ga bije. Kako ovo? Brate, ladno stoji. Sekir. O! Bravo. Aj, preti mi da ga bije. O! Uzeo sam ti Boga vatre. Spavam. Uzeo sam Boga vatre. Daćeš mi ga nazad. A jo, zadržat ću ga za sebe. Brate, kakve smo sreće imali. Ali baš boga vatre. Sebe, a nisi ga pucao. Pa nisam imao strele. Pored svih ovih itema, brate, boga vatre dobiješ. Brate, najbolji moj item. Baš si pored svega dobio od njega. Baci mi to je moje, knjiga. Sorry, zaboravio sam da te stavim na friend. Znamo se, ali na drugom profilu ja sam dead ili na Moskvić profilu. Gels, we have big bombay. Idemo ljudi. Ovo je bilo više PvP nego preživljavanje. Tako da ću se ovo zvati Proverim da
MC PvP je 1. I to je to za danas. Doviđenja ljudi. Šta ti